Gospodine ministre, pripadnici 63. padobranske brigade spremni za prikaz dela obuke letnjim uslovima. Kilometra nalazi se najviši vrh Stare planine Midžor. Sever na delu jeste spašavanje u planini Leti. Ali Radik je, kao što je rekao, on četa borbeno traganje i spašavanje, koje je namjera i to su sve iskusni veratnika. Što se toga tiče, nema problema. Kao što sam napomenuo, izvlačen je jedan od najrizičnijih delova ove vrste obuke, tako je, jer zahteva izuzetnu spretnost i obučenost spasioca koji to radi, zato što je sam. U zavisnosti od vrste povrede verača koji je na steni, toliko se i spasioca angažuje. Kornjače i imamo puževe. Puževe smo ostavili ovde za... Su puževi, također sa dodacima koje smo mogli da pronađemo u prirodi. Treće jelo je gulaš od divljači. Postigne se temperatura, izvuče se žar napolje. Koliko treba vremena baš izađe da napravi ovu ulaz? Prečišćava se vode mehanički, nakon toga se... I šumskih potoka, znači s ovim bezbedom vaše pivo. Tako, tako. Znači na tom trijažnom stolu obično stoji neki iskusni instruktor ili iskusni pripadnik koji donese gljive koje se kupljači donesu, pregleda, vrši trijažu. Nekad imamo sreće sa gljivama, one se ne može uvek nađe svaki dan isto. Eto, onda kada nađemo dovoljno gljiva, ono što nam je višak, mi je sečemo, sušimo. Ovo je seljak, znači koji se koriste, znači evo već... Znači priroda ovde prilično... Da, pa evo. Improvizovane zamke namenjene su za hvatanje sitne divljače. Isti princip kao ova prva, samo sa omčom. Pritisnete ovaj deo. Oni sve što su trebali do sada prođe, oni su prošli. Znači, ovi treba da skoče, ovi su već završili prvu fazu obuke u slaganju padobrana. U kočenju, tako će prizemlje, tako što će buku komande prihvati jednu ruku. Uzmu, odbaci veliku sa desnom rukom i... Ljudi! Tu je red, ili opodna. Ovo je napravljeno tri unutrašnje gume, takođe ovde dasaka i mali diverzanski čamac. Sve svoje opreme I održavam jedan stavljeno.